Aha. Svinje redom. Pustimo ga, dobro. Polako, polako. Mislim da će. Da snimaj Vladu. O, sva. Ju, koliko je maski ti je, koja svinja. Dođi vam. Pomirite Vladu. Treba si za penziju. Koja svinja, brate, no. Sršća. Rošo! Ja sam u ruke. Stani tamo pored. Aj sad svi. Juhu! Te slikaš ili snimaš? Snimam. Može, ajmo dati slikanje. Dobro, ja Pa sam daj pauzu. neku sliku. Jebote, kakva svinja je. A, vrati, ali... Samo da ga sniješ Još uvijek. kažeš daj Ko je baš imao bar posao? kilo kao da. 8, 9. Sršati na kraju.